O, kapetane moj, naš prođe strašni put. Dobijali smo šta smo hteli, nesta talas ljud. Luka je tu i zvona su oduševljeni ljudi. Dok oči prate broda pramac, junačke mu grudi. Al srce, srce, srce. O, teče krv ko crven med. Na palubi gde kapetan leži hladan i bled. O, kapetane moj, sad ustaj, počuj zvona zvuk. Zastava za tebe je, za tebe trube huk. Za tebe cveće, ukrasi, obale su pune sve. Mnogi ljudi došli su, svi oni zovu te. Kapetane, oče moj, sad ustaj, to je red. Jer san je to da na palubi ležiš hladan, bled. Kapetan ne odgovara. Tih je otac moj. Ne osjeća moju ruku, nema damar svoj. A brod je na sigurnom, njegov prođe put. On dobitnik je, pobednik. On pređe talas ljut. Haj dobale, zvon te zvona, a u srcu led. Na palubi moj kapetan leži hladan, bled.